Na današnjem času radit ćemo evidenciju robe, kupaca i dobavljača, odnosno nabavke i prodaje robe. Evidencija je vezana za prvi razred, smer komercijalista, pa da vidimo šta to trebamo da uradimo u ovom zadatku. Znači, za početak, na osnovu stanja koje su data, potrebno je da otvorimo dnevnik i glavnu knjigu. Imamo određena početna stanja i otvorit ćemo dnevnik i glavnu knjigu. Pa da krenemo polako. Imamo jedno preduzeće koje se bavi trgovinom. Preduzeće komercijalista iz Kruševca i sada bi trebali da otvorimo početna stanja. Pre nego što otvorimo početna stanja, potrebno je da izradimo neke obračune koje su vezani za robu. Imamo dve vrste robe, imamo jednog kupca i jednog dobavljača, bez obzira na to vodit ćemo i analitičku i sintetičku evidenciju, odnosno analitičku pojedinačnu i sintetičku zbirnu evidenciju svih kupaca. To bi trebalo da bude to, pa da krenemo polako. Prvo da vidimo za obračun robe. Šta imamo od robe? Šta imamo od robe? Evo, jedan letnji zadatak, 300 komada suncobrana. Cena je od 600 dinara. 600 dinara po komadu. Dobro. 500 komada papuča. Cena je 900. Čije je cena 900 dinara po komadu. Po par. Po par, odlično. Znači, imamo ovde 3 puta 6, 18, je li tako? I imamo 4 nule, to je 180.000, je li tako? I ovde imamo 500, 5 puta 9, 45, imamo 4 nula, je li tako? To je 450.000. Znači, ukupno robe u magacinu imamo 630.000. E, mi sad nemamo potrebe da vodimo na konta i da ovo, ali čisto da bi vama bilo lakše i da vremenom već zapamtite neke brojeve računa koje su vam potrebne, pisat ćemo brojeve konta, da bih onda i lakše rasporedili. Kao što smo rekli, u dnevniku prvo idu... Tako je. Znači, prvo ređamo osnovna sredstva, pa obrtna sredstva. I zatim otvaramo konta iz pasive. Jel' tako? Pa da krenemo. Šta imamo od osnovnih sredstava? Roba u magacinu, to je obrt. Daj osnovne, ili imamo neko osnovno sredstvo? Oprema. Znači, ajmo sa opremom. Krećemo, znači nulti stav. Oprema. Šta smo rekli za opremu? Koje je broj računa? 0,23 na duguje. Koliko je oprema? 300.000. Dobro. Idemo dalje. Jel imamo još nešto od osnovnih sredstava? To je sve obrt. Znači, li imamo još nešto od osnovnih sredstava? Nemamo. Idemo sada dalje na obrtna sredstva. E sad, uvek vas mučilo ono kako da obrtna sredstva poređate. Sad znate brojeve računa, ispišite brojeve računa ispred naziva konta. Znači, ispišite i znaćete kojim redosledom idu. Tako, znači, roba u magacinu je koji? 132, je li tako? Roba u magacinu. Mi smo sad izračunali. Koliko je roba u magacinu? 630.000. Znači, nemojte da mi pišete suncobrani, kišobrani, ovo, ono. Znači, izračunate i upišemo. Roba u magacinu. Šta imamo dalje? Imamo 134. Tako. Koliko je roba u prodavnici? 100.000. Dobro, šta imamo dalje?
Kupci. Kupci su, kako rekao smo? Tako. Koliko su kupci? 100.000. Znači, gledajte, ovo što se tiče kupci, potraživanja od kupaca, isto. Potpuno isto. Idemo dalje. Tekući račun. Tekući račun. Jel imamo blagajnu? Dobro. I to je to, jel tako? Tekući račun. I blagajna. I sve ćemo na 700, jel tako? Račun, otvaranja, glavne knjige. E, tekući račun je bio koliko? Tekući račun je 250. A blagajna je 10.000. Što znači da nam račun otvaranja glavne knjige treba da bude zbir svih ovih stavki koje imamo, je li tako? Svih ovih računa. Pa to imamo koliko? To pišemo na potražuje. Tako je, to pišemo na potražuje. I u opisu otvaranje pasive. Aktiv. Otvaranje aktive. Računamo. Sada, da bismo dobili 700, potrebno je da saberemo svu aktivu. Svu aktivu, ako ne slušamo Pavla, je 1.390.000. I nećemo više da ga slušamo. Lakše nam da saberemo sami nego da se vraćamo. Znači, ukupna pasiva je, odnosno ukupan račun otvaranja glavne knjige je 1.390.000. Sada, da bismo otvorili pasivu, sve isto kao malo pre, naravno, moramo da ponovimo. Znači, da bismo otvorili pasivu, potrebno je da 700, sada prebacimo na duguje, tako, račun otvaranja glavne knjige, bit će 1.390.000, evo, i pobrojat ćemo stavke iz pasive. Znači, imamo 300, to je kapital. Imamo 422. To su kratkoročni krediti. Imamo 435. To su dobavljači. Znači, za kapital ne znamo koliko je, potrebno da izračunamo, je li tako? A kratkoročni krediti i dobavljači znamo koliko su. U opisu pišemo otvaranje pasive. Evo. E sad, koliko je kratkoročni kredit? 120.000. A dobavljači su 70.000. Znači, kratkoročni kredit je 120.000 i dobavljači su 70.000. Prema tome, imamo da je kapital jednak čemu? Kako da dobijemo kapital? Tako je. Znači, od računa otvaranja glavne knjige, pošto leva i desna strana treba da budu jednake, znači ovde trebamo da dodamo ostatak da bi ova i ova strana bile jednake. To je 1.390.000 minus 190.000. Pa je to onda 1.000.000 i koliko? 1.200.000? Dobro. Jel 1.200.000? Jeste. Pa 1.390.000 minus 190, 1.200.000. Da. Šta sad ostaje? Sada krećemo na, isto kao što smo radili pre toga, na glavnu knjigu. I da otvorimo magacinsku i robnu evidenciju. Znači, idemo glavna knjiga, pa krećemo. Hoćemo da sada ne pišemo nazive računa, nego samo da pišemo brojeve. Hoćemo tako. Znači, idemo. Duguje, potražuje, jel tako? Levo duguje, desno potražuje. Imamo 0,23. Jel tako?
0,23 stav 0, jel tako, bit će 300.000. Evo. Idemo dalje. Šta imamo dalje? 132. Znači, duguje, potražuje. 132. Nulti stav. Biće 630.000. Idemo dalje. 134. Je li tako? 134. Nulti stav, 100.000. Ajmo dalje. 204. Koliko je to? 100.000, tako. Sada evo, kako piše tamo, tako morate da prenesete ovde. Znači, tu nema greške. I imamo blagajnu, jel tako? 2, 4, 3, ona je 10.000, tako? To je to. Imamo račun otvaranja glavne knjige, njega možemo ovde, jel tako, pošto nam toliko nije bitan, on će odmah da se otvori i zatvori, jel tako? Znači, imamo 0, bit će 1.390.000. Imamo odmah 0a, jel tako, isto 1.390.000. Eto, on se već... Saldo je 0 na njemu. Dobro. Hoćemo sad... Kapital. Znači, imamo kapital. 300. Znači, 0a biće... Koliko? 1.200.000. Imamo kratkoročni kredit. 422. Biće 0a 120.000 i imamo dobavljače 435 0 70.000. Šta nam još treba? Ovde mi sad imamo ovo sve što smo vodili, to je sve sintetičke evidencije, je li tako? Potrebna nam je i analitička evidencija. Analitička je pojedinačno za kupce i za dobavljače. Pošto imamo jednog kupca i jednog dobavljača, ja sam rekao, znači neće se javljati novi. Ajmo da za njih ovde otvorimo za jednog kupca i za jednog dobavljača. Evo ovako. Znači, imamo dva, kako veš kupci? 204 i dodat ćemo 1. To je prvi kupac. Je li tako? Kako nam se zove kupac? Leto. Evo ga. I njemu mora da se složi kao sa 204. Je li tako? Biće 0, isto pišemo, 100.000. Tako. Imamo jednog dobavljača, je li tako? 4, 3, 5, 1, tako, ovde ćemo duguje, potražuje, 4, 3, 5, 1, on je koliko? Dobavljač sunce, evo njemu stavljamo. Kod njega je stanje, kako rekao smo, 70.000. Pa što je pišemo 0a, ja sam 0a. Znači, kod dobavljača sunce stanje je 70.000. Što se tiče dnevnika, je li tako, i glavne knjige, završili smo. Ajmo sada evidenciju magacinsku i evidenciju
robe. E sad, magacinska evidencija se vodi samo po čemu? Po količini. Samo po količini. A robna evidencija se vodi po količini i vrednosti. Pogledajte. Ovde imamo ovaj prvi, ovaj deo koji se odnosi na magacinsku evidenciju. Ova tabela je ista kao i ova. Praktično da kod robne evidencije imate deo koji se odnosi na magacinsku evidenciju i produžena tabela sa cenom, dugo je potražuje salto. Potpuno isto. Pogledajte. Ova tabela, je li tako, je ista kao i ova tabela. Sto videli? Znači, to je isto. Ajmo. Imamo redni broj, ajmo nula da počnemo. Kod temeljnice, početno stanje. I sad imamo. Prvi artikal koji imamo u magacinu je... Kako se zove? Suncobran. Je li tako? Suncobran. Pišemo naziv artikla. A drugi naziv, drugi artikal su papuče. Vi imate tamo na vašim karticama ovaj i jedinicu mere i ostalo. Ja ću ovde to da stavim. Suncobran je u komadima, je li tako? A papuče par. Jedinica mere je par. Dobro. Znači, početno stanje kod suncobrana je, imamo u obračunu tamo, koliko? 300 komada. Je li tako? Pa sad, stanje je 300. Znači, ulaz je plus, izlaz je minus. Plus, minus. Znači, kad bi imali sledeći ulaz od 100 komada, stanje bi bilo koliko? Tako, to je cela filozofija. E, idemo za papuče. Početno stanje. Biće, ulaz je koliko? 500. Pa je i stanje 500. I evo, magacinska evidencija gotova. Čas posle. Robna evidencija, isto pišemo. Suncobran. I pišemo papuče. Praktično, ovaj prvi deo je isti kao i gore koji smo imali. Znači, bit će nula, početno stanje. Za suncobrane imamo ulaz 300. Imamo stanje 300. E sad, cena nam je... Koliko? 600 dinara po komadu. I cenu ne menjamo. Cena će uvek biti 600. Sada, kako? Dugo je računamo ulaz puta cena. Potražuje računamo izlaz puta cena. Saldo računamo stanje puta cena. Svaka kolona znači puta cena. Isto tako ide redom. Znači prva, druga, treća. Prva, druga, treća. Prva puta cena dobiješ prvu. Druga puta cena dobiješ drugu. Treća puta cena dobiješ treću. Jeste to razumeli? Znači sada, ako imamo ovde ulaz, popunjavat ćemo koju kolonu? Dugu je. Znači, bit će 300 puta 6. 3 puta 6, 18, je li tako? I 4 nule. Pa je sada saldo 180.000. Znači, isto važi kao ovde ulaz-izlaz, dugo je plus, potražuje minus za saldo. Idemo donju karticu. Znači, početno stanje. Za papuče imamo 500 komada, je li tako? 500, stanje je takođe 500. Cena je za papuče koliko? 900 dinara. Pa onda opet imamo na dugo, je li tako? 5 puta 9, 45, tako, 450.000. I saldo je 450.000.
E, to je prvi stav, je u stvari najobimniji, jel tako? Dok sve to popunimo, dok sve to izračunamo, posle toga ide lakše. A kod suncobrane i kod magnetske kartice ulazi stavlja se jer se bira? Sad kad sledeći put imamo ulaz, sledeći put ako imamo ulaz, znači na to stanje koje imaš, šta to znači? Sad ti papuče u magacinu imaš 300 pare, ili šta je tamo, suncobrana. Imaš 300 komada u magacinu. Sad, ulaz znači da je nešto ušlo u magacinu. Da li ćeš imati više ili manje? Više. Znači, kad je ulaz, na to koliko si imao, dodaš još novu količinu. Kad je izlaz, to znači da si nešto prodao, smanjiš količinu. Znači, sad ako kažem da smo nabavili 100 komada, koliko bi bilo stanje suncobrana? Tako je. Ako kažem prodali smo 50, koliko bi bilo stanje? Tako, tako. 400 i 250. Jer ovo smo završili sad. Možemo da krenemo sada sa poslovnim promenom. Ajmo. Znači, imamo prvu poslovnu promenu, pa da vidimo šta je prva poslovna promena. Znači, po fakturi otpremnici broj 4, prodato je kupcu leto, jel tako, 90 komada suncobrana. Znači, ajmo obračun za prvi, za prvu promenu. Znači, prodato 90 komada suncobrana. Znači, sad ovo bude kao, aha, prodajemo ih po istoj ceni po kojoj smo ih nabavili. Znači, za sada samo da naučite kako da zadužujemo i da razdužujemo. Pa ćemo onda naredne godine, ili ja ili neko drugi, da radimo i prodajnu cenu i nabavnu cenu. Vidjet ćete kako se vodi. Suština je da naučimo da zadužujemo i razdužujemo magacin. Znači, prodato je 90 komada suncobrana, čija je cena koliko? Imamo ih ovde. 600, je li tako, puta 600. Pa je to jednako, 9 puta 6, 54, je li tako? I imamo 3 nule. 54.000. Sad znamo. Promene su na kojim računima? Na kontu? Rekao sam, čim se pominje faktura, u pitanju su ili? Tako. Ako smo prodali, onda su u pitanju? Kupci. I šta smo prodali? Robu. Znači, kupci i roba. Jel' tako? Kupci su kakav konto? Aktivan. I roba je aktivan. Sad pitam ja vas, ako smo prodali robu, šta se desilo sa robom? Povećala se ili se smanjila? Smanjila se u magacinu. Što znamo? Da kupac odmah mora da ide, koji znak? Plus. Odlično. Aktivan konto plus ide na? Pa, odlično. Roba, aktivan konto minus ide na? Evo ga, suma. Knjižimo. To je to. Znači, prvi stav biće, šta smo rekli, kupci su 204. Jel tako? Kupci. I stavit ćemo odmah ovde, kako se zovu kupci, jel tako? Leto. I iznos je koji? 54. Tako, izračunali smo 54.000. I prodali smo robu iz magacina, jel tako? 1.3.2. Roba u magacinu. Roba u magacinu. Isto 54. Tako, po fakturi broj 4. Znači, sad smo proknjižili kroz dnevnik. Idemo na glavnu hinu. Pa ćemo onda magacinsku i na kraju robu. Znači, kod glavne knjige imamo kupce. Jel' tako? Rekao sam, uvek na copy-paste. Kako si tamo proknjižio, tako ide i ovamo. 204, gde su nam kupci? 204, evo ih ovde. 204, prvi stav, na dugu je, jel' tako, 54.000.
I imamo da se smanjila roba u magacinu, je li tako? Prvi stav na potražu je 54.000. Evo, to je tako. Šta nam treba još? Rekao sam, sad vodimo, bez obzira što imamo samo jednog kupca, vodit ćemo i analitiku kupaca. Isto to proknjižit ćemo i kod analitičke evidencije. Znači, bit će 1, je li tako? 54.000. Evo. Je li to okej? Znači, mora da nam se slože. Ako imam više kupaca, kad sve te kupce, znači njihove salda saberem, to mora da mi se složi sa 204. Znači, ovaj i ovaj treba da se slože. Puno ovih i ovaj jedan mora da bude isto. Idemo sad na magacinsku. Do promene je došlo samo kod koje robe? Kod suncobrana. Znači, gađamo samo prvu karticu. Biće jedan, je li tako? Imamo ovde. Znači, ovde kod njih pišemo otpremnica. Prodali smo, je li tako? Znači, kad je izlaz, onda otpremnica, kad je ulaz, onda je prijemnica. Imali smo otpremnicu, koliko komada, rekao smo tamo, 90. E, gledamo sad. Znači, to je 210. Tako je. Znači, ako je prethodno stanje bilo 30, pa je iz magacina izašlo 90 komada, onda imamo novo stanje 210. Znači, trenutno u magacinu, kad prebrojimo to, ako nas se slaže knjigovodstveno i stvarno stanje, imamo 210 komada, da znamo. I ostaje isto to kod suncobrana, je li tako? Ovde ćemo da pišemo otpremnica faktura. Broj 4, je li tako? Imali smo izlaz 90 komada, stanje je 210, znači to je dobro. Suština je da ovo i ovo ovde mora da nam bude uvek isto. Znači 210, cena nam je 600, je li tako? Sada imamo, pogledajte čim je izlaz, prva, druga. Ovde imamo prva, druga, znači ide na potražu. Na potražu je, bit će 54.000, je li tako? 90 puta 600, 54.000. I sad imamo 180.000, potražuje minus, je li tako? Minus 54.000, dobit ćemo koliko? 126.000. Da. Kako još jedna provera se vrši? Znači, mogu od salda da oduzmem potražuje i dobijem to. Još jedna provera, znači to ide ovako, vertikalno. Mogu da izvršim i horizontalnu proveru. Pomnožite mi 210 puta 600. Jeste skapirali? Znači, i kad pomnožim ova dva, to mora da mi da. I kad od ovoga oduzmem ovo, to mora da mi da. Mora da se poklopi vertikalno i horizontalno. Je li to ok? Znači da znate proveru. I jedno i drugo možete da računate, kako vam je lakše. To je prvi stav. Hoćemo drugi. Znači, imamo drugu promenu. Prva je bila prodaja. Druga promena je nabavka. Da smo po fakturi od dobavljača Sunce nabavili određenu količinu robe. I to. Suncobran. 60 komada. Papuče, 60 pari. Imamo 60 komada, 600 dinara, je li tako? Imamo papuče, 900 dinara. Pa ćemo da izračunamo kolika je ukupna vrednost. 6 puta 6, 36, je li tako? I ovde imamo još 3 nule, 36.000. I 60 pari papuča, 6 puta 9, 54, je li tako? I imamo još 3 nule. Da, opet 54. To sad bude koliko? 10, 5, 3, 8, 1, 9, 90 hiljada. Ali da mi pišemo
Evo, sad ćemo da izvršimo. Znači, nabavili smo od dobavljača, je li tako? A nabavili smo robu. Šta znamo? Dobavljači su kakav konto? Odlično. Pasivan, roba je aktivan. E sad imamo konta sa leve i sa desne strane. Jedan aktivan, jedan pasivan. Lakše nam je da gledamo robu. Šta se desilo sa robom kad smo nabavili? Povećala se. Povećala se. Čim je ovde plus? Ovde mora da bude... A nemojte taj minus. Znači, rekao sam, ako sam, sad imamo sa leve i sa desne strane, ako sam ovde stavio nešto, jer ako ovde oduzmem, pa to će ovako da se iskrivi. Znači, ako sam stavio ovde 100 grama, ono sad teži, je li tako? To ide ovako. Koliko treba da stavim sa druge strane da bi bilo jednako? Pa zašto da oduzimamo? Koliko puta sam? Ja ne znam bolje od ovoga da vam objasnim. Znači, shvatite to. Ako su s jedne i druge strane, shvatite tu vagu. Smatrajte tu vagu, ljudi. Znači, daj vremena crtamo jednu vagu, kako izgleda ta vaga. Evo ovako. Ovako. Evo je vaga. Znači, sada, roba je ovde. Dobavljači su ovde. Ako sam ovde stavio plus nešto, je li sad teži ovako? Teži. Pa vi kažete da ovde smanjim. Ako smanjim, šta će da se desi? Da još će više da teži. Znači, ako sam stavio ovde 200 grama, da bi bilo opet uravno teži, i tu mora da stavim 200 grama. Ako je pasiva, tu sam. Ako je pasiva i pasiva, evo ako je pasiva i pasiva. Ajde da vidimo i za pasiva i pasiva. Znači, dva konta iz pasive, je li tako? Ako sam stavio ovde 50 grama, sa iste strane, šta trebam da radim? Da bi bilo uravnoteži. Pa to. Moram ovde da smanjim. Moram da smanjim 50 grama. Znači, ako sam dodao 50 grama, moram da smanjim da bi se ono ponovo vratila u ravnotežu. Ste to skapirali? To su one četiri osnovne promjene. Kažem vam, bez njih ne može. Morate nekako da ih smestite u glavi. Znači, evo, najlakše vam preko vage. Znači, ako staviš sa ove, vrlo prosto, staviš sa ove težinu, ona preteže ovako. Znači, moraš da dodaš sa ove da bi se ona vratila u ravnotežu. Ako stavljaš sa iste strane, stavio si 100 grama, moraš da oduzmeš 100 grama da bi se ona ponovo vratila u ravnotežu. Eto. Nadam se da ste ovo razumeli. Dobro. Ajde, vidjet ćemo i to. Dobro. Znači, sad imamo vrlo prosto. Ako je u aktivi bilo plus, da bi se vratila, mora da bude i u pasivi plus. Povećanje kod aktivnih konta na? Duguje. Povećanje kod pasivnih konta na? Eto. Moramo to da naučimo. Četiri osnovne promjene. Bez toga ne možemo ništa da radimo. I sad je lako. Sad možemo, bez problema. Znači imamo, na duguje nam je roba, je li tako? 1, 3, 2, roba u magacinu. I imamo 4, 3, 5, nabavili smo robu od dobavljača. Šta imamo? 90.000 na duguje i na potražnje. U opisu po fakturi broj 2. Eto. Sad idemo na glavnu knjigu i na magacinsku i na robnu evidenciju. Znači, gledamo glavnu knjigu, imamo robu, je li tako, pristigla je nova roba. To znači da druga promjena biće 90.000 na dugu, je li tako? Gde nam je 435, je li tako? Evo ga 435 na potražuje, druga promjena 90.000. Šta znamo mi sad sa ovog računa? Ako smo nabavili robu, da li su naše obaveze prema dobavljačima veće ili manje? Veće. Pa to nam i lepo pokazuje. Mi sad više njima ne dugujemo 70.000, nego im dugujemo koliko?
Tako, mi sa njima dugujemo 160.000. To zato služi. Te informacije nam vrlo bitne daje računovodstvo. Da mi u svakom trenutku znamo ko nam koliko duguje, šta nam duguje, zašta nam duguje i tako dalje. Koliko imamo robe u magacinu, da li nam je pri kraju, da li trebamo da poručimo novu količinu, da li se nagomilila roba pa to treba da prodamo, zato služi računovodstvo. Je li to u redu? Dobro. E, možemo dalje. Trebamo, proknjižili smo sintetiku, trebamo da proknjižimo analitiku, tako. Da nikad ne zaboravimo, znači za analitiku. Analitiku idemo kod dobavljača, je li tako? Dvojka bit će 90.000. Radili smo usklađivanje analitičke i sintetičke evidencije, znači mora da nam se složi kad presaberemo sa 4, 3, 5. To je to. Idemo sada na magacinsku evidenciju. U prvom onom prethodnom stavu imali smo promenu samo kod jednog artikla. Je li tako? A sad imamo promenu kod oba artikla. E, idemo. Kod suncobrana, je li tako? Dvojka. Imamo, pišemo prijemnicu. Znači za prijem robe, kad dobijete robu, radili smo dokumentaciju. Radili smo dokumentaciju, kad dobijete fakturu, prvo radimo prijemnicu. Na osnovu prijemnice, da, znači da je ušlo u magacin. I to koliko smo rekli tamo? 60 komada suncobrana. Dobro. Što znači da se stanje u magacinu, ako je ušlo u magacin, povećalo ili smanjilo? Povećalo, tako je. Pa sada imamo koliko? Tako. Kod papuča, ja ću ovde sad pisati redni broj 2 da bi mogli da propratite po stavima, znači neću pisati 0, 1, 2, 3, nego ću onako na koji stav se odnosi, lakše vam tako da povežete. Znači, dvojka bit će otpremnica, odnosno ne otpremnica, nego prijemnica. Prijemnica. Primili smo koliko? Isto 60 pari, jel tako? 60, pa je novo stanje sada 560. Idemo na robu, znači dvojka. Biće, sada ovde vidite, prethodno je bila kad smo prodali, otpremnica, faktura. Sada prijemnica, faktura. Broj 2, je li tako? Prijemnica, faktura, broj 2. Primili smo 60. Je li tako? Stanje je plus 60 je 270, je li tako? Cena je 600. Pa imamo obračun tamo, je li tako? 60 puta 60 enoga tamo, 36.000 na duguje. Pa je sada novo stanje 126.000 plus 36.000. Pa je to 162.000. Šta? 60 puta 636, eno ti kod obračuna. Imamo za papuče, isto ćemo pisati broj 2. Prijemnica, faktura. Da bi se snašli. Znači, imamo prijem 60 pari papuča, je li tako? Novo stanje 560. Cena je 900. 54.000, znači 54.000 i novo stanje je 504.000. Dugo je plus, potražuje minus. Jel 504? Jeste. Dobro. Idemo dalje. Naredni stav jeste isplaćena je obaveza prema dobavljaču po početnom stanju. Izvod broj 1. To je treći stav, je li tako? Izvod. Kad izvod pomenemo, u pitanju je obavezno tekući račun.
Znači, pamtite to. Čim se izvod pomene, u pitanju je tekući račun. Šta je izvod? Izvod je dokument koji nam šalje banka o promenama na poslovnom računu koje ona vodi. Našem poslovnom računu koji se nalazi kod banke. Znači, to je jedan papir. Šta je to izvod? Papir. Papir ili u elektronskom obliku kada, kako sada šalju, to je mail, koji vam stigne mail, gde piše ko vam je šta uplatio i koliko ste kome platili. Ništa drugo. Je li to u redu? E, sad kaže, plaćeno je dobavljačima po početnom stanju. Je li tako? Znači imamo dobavljači i imamo tekući račun. Prvo da nađemo iznos koji treba da platimo. Za to nam treba uredna evidencija glavne knjige. Plaćeno je dobavljačima po početnom stanju. Gledamo. Početno stanje uvijek ide sa nulom. Gde su nam dobavljači? Evo ih ovde. Koliko je početno stanje? Tako, to je taj iznos. Znači da znamo da nađemo iznos. Evo ga iznos. To je 70.000. To je početno stanje. Znači znamo da je to sada 70.000. E, i idemo u onu našu analizu. Je li tako? Dobavljači su kakav konto? Pasivan. Dajde vidimo da smo to naučili sa onom vagom. Tekući račun je aktivan. Lakše nam da gledamo aktivna konta. Ako smo platili dobavljaču, da li sad imamo više para na tekućem računu ili manje? Manje. Minus. Što znači da ovo drugo mora da bude... Aj sad. Minus, minus. Ovo drugo mora da bude minus. Aktiva minus na? Na potražnju. Pasiva minus na? Eto. Nemojte da vam se desi da platite dobavljaču, a da vam obaveza bude veća, nemoguće. Znači, ako si nekome nešto platio, ti mu sada manje duguješ nego što je trebalo. E, znači knjižimo, treći stav, imamo 4, 3, 5, je li tako? I 2, 4, 1. U opisu po izvodu. Ne, prvo idemo račun koji duguje, to si radio, znači prvo račun koji duguje, a onda račun koji potraži. Znači ne možemo tako. Pa idemo, 4, 3, 5 su dobavljači. Dva, četiri, jedan je tekući račun. 70.000. 70.000. Dobro, idemo na glavnu knjigu. Znači imamo kod dobavljača 70.000. Evo, to je treći stav. Evo tako. 70.000. Idemo odmah analitiku dobavljača. 70.000, da to ne zaboravimo, vrlo često zaboravljaju đaci, znači da ne bi to zaboravili, odmah radimo i sintetiku i analitiku i imamo promenu kod tekućeg računa. D nam je 241, evo ga ovde, znači 3 i tu pišemo sada 70.000. Koliko sada para imamo na tekućem računu? Sto osamdeset hiljada. Znači sad više nemamo 250.000 koliko smo imali. Imali smo 250.000, 70.000 smo dali dobavljačima i mi sad kod banke na tekućem računu imamo 180.000. Je li to u redu? Dobro. Idemo dalje. Četvrti stav. Šta kaže četvrti stav? Znači četvrti stav, po internoj dostavnici broj 5 prebačeno je iz magacina veleprodaje u prodavnicu određena količina robe. Šta se desilo? Znači, iz jednog magacina, velikog magacina, prebacili smo u manji magacin koji se nalazi kod prodavnice. Jel' tako? Šta se desilo? U velikom magacinu smanjila se količina robe, a u malom magacinu se
povećala. Znači, samo smo robu prebacili sa jednog mesta na drugo mesto. Ajmo prvo da uradimo obračun. Šta smo to prebacili? Prebacili smo robu iz Marka. Koju? Konkretno, samo mi kažete koju. Suncobrane, koliko? 50 suncobrana i 50 pari papuča. Ajmo da uradimo prvo obračun. Suncobrani nam koštaju koliko? Da je cena, 600 dinara, jel' tako? A papuče nam koštaju 900 dinara. Jel' tako? Vi proveravajte tamo. Pa da vidimo koliko smo to prebacili. Znači, 5 puta 6, 30.000, je li tako? I 5 puta 9, 45.000. Prebacili smo ukupno robe za 75.000. Evo. E sad već sam rekao šta imamo. Dva konta. Imamo jedan konto, roba u magacinu. I imamo drugi konto, roba u prodavnici. Tako je. I jedan i drugi konto su aktivni. Ajmo sad da vidimo. Ako smo prebacili iz magacina u prodavnicu, šta se desilo u magacinu? Minus. Odmah ovde mora da nam bude, pošto su jedan i drugi aktivni, šta mora da bude? Plus, tako. Znači, mora da bude plus. Idemo dalje. Aktiva minus? Tako je. Aktiva plus na? Odlično. To je to. Samo to shvatite, nema greške. Dobro, dobro. Dogovoreno, zbunjeno. Zbunjeno. Idemo. Hoćemo knjižimo. Knjižimo, knjižimo, knjižimo četvorku, jel' tako? Pa idemo uvek, znači to što si malo pre pitao. Znači idemo prvo konto koji duguje, pa onda konto koji potraže. Znači ne možemo. Vidiš kako se svaki red zna, kako se knjiži po redu. Znači, šta imamo? Roba u prodavnici, 134, jel tako? 132. U opisu biće interna dostavnica. 134 je roba u prodavnici. 132 je roba u magacinu. Dobro. 134, rekli smo koliko smo to obračunali, koliki je iznos za knjiženje? 75.000. I ovde imamo 75.000. Ajmo da to sad knjižimo kroz glavnu knjigu. Kroz glavnu knjigu nađemo 134, to je četvrti stav, je li tako? Imamo 75.000. Evo, 132 napotražuje 75.000. Je li imamo analitičku evidenciju? Ne. Nemamo. Tako je, prelazimo na robnu i magacinsku. U stvari, robna i magacinska nam je analitička za pojedinačno svaki proizvod, je li tako? Pa sad idemo. Imamo promene i kod jednog i kod drugog. Ovo što se nama sada desilo, mi vodimo samo magacinsku evidenciju u veleprodaji. Je li tako? Vodimo samo robu u magacinu. Robu u prodavnici vodimo vrednostno samo. Znači, nije nam potrebno koliko svakog artikla imamo pojedinačno. Dok kod magacinske evidencije, kod veleprodajne evidencije, to nam je potrebno. Pa onda idemo. To nam je koji? Četvrti stav. Je li tako? Pišemo interna otpremnica. Dostavnica je kod prodavnice, a otpremnica je kod magacina. Znači, ako je bila ova interna, aj stavimo ovde, interna otpremnica, to znači da nam se roba u magacinu povećala ili smanjila? Smanjila. Pa idemo, koliko smo imali? 50 suncobrana na izlaz, je li tako? 50.
Pa sad ovde imamo 220. Papuče. Interna otpremnica. Isto 50, je li tako? Pa je stanje 510. Idemo kod robne. Četvorka. Interna otpremnica. Pedeset komada, je li tako? Na izlazu. 50, stanje 220. Cena 600. 50 puta 600. Na potražu, je li tako? To je 30.000. I ovdje imamo 132.000. I imamo četvorku ovdje. Interna otpremnica. Izlaz je, koliko beš, 150. Je li tako? 50. Stanje je 510. 560 minus 50, 510. Cena uvek ista. 900. 45.000. I ovde bi trebalo da bude 459.000. 9 i 5, 14. 5, 4, 9, 1, 10. To je to. 459.000. Da. Kaže, peti stav, prodavnica broj 1 uplatila je pazar prodavnice na tekući račun u iznosu od 5.000. Znači, šta se desilo? Prvo, znamo da je jedan konto tekući račun. Tako, to je aktivan konto. E sad, drugo što znamo, sad, šta je radila ta prodavnica? Ona je prodavala u toku dana robu, je li tako? I uveče je ostao taj novac od prodaje. Sad ja vas pitam, ako tako gledamo, mi taj novac uplaćujemo na tekući račun. Šta se desilo sa stanjem robe u prodavnici? Znači, drugi konto je roba u prodavnici. Roba u prodavnici. E sad, roba u prodavnici je kakav konto? Aktiv. I jedan i drugi. Sad već smo apsolvirali šta se desilo sa robom u prodavnici. Šta se desilo? Smanjila se. Što znači da ovaj drugi mora da bude, ako je sa iste strane? Ne, plus, uvećala se roba. Znači, ajde prostije da objasnimo. Kad su sa iste strane, moraju da budu različiti znaci. Kad su sa različitih strana, moraju da budu isti znaci. Je li to možda lakše? Lakše. Lakše. Znači, sa iste strane moraju da budu različiti znaci. Sa različitih strana moraju da budu isti znaci. Je li tako to? Ajde, ajde da onda primenjamo to pravilo. Znači, aktiva plus na duguje. Aktiva minus na potražuje. Idemo peticu. Ajde, pređem sa ove strane. Vučemo kabel. Petica. Znači, šta rekao smo? Tekući račun je 241. Tekući račun, je li tako? I imamo 134. Roba u prodavnici. U opisu uplata pazara. Znači, rekao smo da smo uplatili 5.000, je li tako? 5.000, nije neki pazar, ali šta je tu je? 5.000. Evo. Knjižimo u glavnoj knjizi. Gde nam je 134, je li tako? Smanjila se 5, je li tako? Pa sada imamo 5.000 manje. Jer smo uplatili pazar. I imamo
Gde nam beše? Tekući račun, gde nam je tekući... Evo ga ovde, je li tako? Taj novac smo odeli na tekući račun, pa nam se sad novac na tekućem računu povećao. Znači četvorka, petica, je li tako? Petica ovde, imamo 5000 više. Je li imamo to na robnim i na magacinskim? Nemamo. Znači, ako se ne pominje, onda nemamo. Da je bila roba u magacinu, onda bi imali, a pošto je roba u prodavnici, nemamo, vodimo je samo vrednost. Dobavljač sunce, robe, modifikacije po faktori 2 i u iznos od 1. Dobro. E sad, ovaj stav je, ajde da kažem, trebalo bi da radimo samo na karticama, ali nije greh ako vam to pokažem kako se radi kroz dnevnik. Kaže, dobavljač sunce odobrio je bonifikaciju. Šta znači da je odobrio bonifikaciju? Da nam je odobrio određeni popust. Ako nam dobavljač odobri određeni popust, da li mi treba njemu više da platimo ili manje da platimo? Manje da platimo. E, ajmo mi da odradimo obračun pa ćemo da vidimo. Kako da znate za to? Znači, uvek vam ide na suprotnu stranu idu dobavljači. Sada, kad nam dobavljač odobri određeni popust, to je za nas prihod ili rashod? Rashod. To je za nas bolje, ako ćemo tako. To je za nas bolje. Čim je bolje, to je za nas prihod. Ja ću da stavim to na 6, 7, 9, na ostale prihode. E sad, postoji jedno pravilo koje ćete vi naknadno kasnije da učite. To je da prihodi uvek idu na potražnju, a rashodi uvek idu na dugove. Pamtite to. Znači, prihodi na potražnju je... Samo broj promenite. Rashodi na dugove. To je opšte pravilo da znate zauvek. 5, 7, 9. Znači, petica su rashodi, šestica su prihodi. Je li to okej? E sad, znači, kod ovog imamo da nam je dobavljač odobrio bonifikaciju. Znači, imamo ostale prihode i dobavljač. Šta znamo? Znači, sad ostali prihodi može da se kaže da su pasivan konto. Znači, oni definitivno idu na potražnju. Je li tako? Dobavljači su pasivan konto. Šta se desilo kod dobavljača? Da li im dugujemo više ili manje sada? Manje. Minus. Čim su oni na minus, oni idu na... Pasivan konto minus ide na... Naduguje. Što znači da će ovi ići na potražnju. Ajmo da proknjižimo šesti stav. Je li tako? Šesti stav. Već smo objasnili šta i kako. Znači imamo 4, 3, 5. Dobavljači. Šest, sedam, devet. To su ostali prihodi. Biće koliko? 1000 dinara. Ovo nam je bila bonifikacija, je li tako? E, ajmo glavnu knjigu. Glavnu knjigu. Znači imamo... Gde su nam dobavljači? Dobavljači dole, je li tako? Biće šestica, je li tako? 1000 dinara. To sam i znamo analitiku. Da. Evo nam je ovde šestica. 1000 dinara. I treba nam još jedan konto, je li tako? To je 6, 7, 9. On će biti šestica, na potražnju je 1000 dinara. Evo.
Javit će se tamo posle kad budete radili zaključak. Ovo ćete konto staviti ovako kako... Da, ko što jeste. Znači, stavite ga ko što jeste. Kad budete zaključivali kartice, morat ćete da ga ubacite u završni bilans. Mada, kasnije ćete raditi razliku između bilansa stanja i bilansa uspeha. Konta prihoda i rashoda su uspešna konta i ona idu u bilans uspeha. Utvrdite da li je dobitak i gubitak i onda, ako je dobitak, on ide u pasivu, ako je gubitak, on ide u aktivu. Eto, to je to. Dobro, šta je sada sedmi stav? Sada bi verovatno trebali da platimo ovom dobavljaču. Znači, izmirena je obaveza prema dobavljaču iz kratkoročnog kredita. Znači, tu odmah vidimo koje su stavke. Dobavljači i kratkoročni kredit. E sad, i jedan i drugo, tako. Znači, ovo su oba minus. Kod njih mora različito. Kod njih, ako su na istoj strani, različiti znaci. A ako su na različitim stranama... Znači, da vidimo, sa dobavljačima. Šta se desilo sa obavezom prema dobavljaču? Je se povećala ili smanjila? Smanjila. Još više mu znači, treba da plati. Smanjila se obaveza prema dobavljaču. Pa ako smo izmirili, ne možemo da mu dugujemo još više. Nego se smanjila. Znači, da ovaj ovde mora da bude sad bez razmišljenja. Plus ili minus? Plus. Pa plus. Još malo da sam ovo ti bi rekao minus. Znači, s druge strane, mora da budu različiti. Držite se tog pravila. Sad je, je li jasnije? Znači, sa različitih strana isti, a sa iste strane različiti. Znači, ako imamo sa iste strane jedno i drugo, moraju biti različiti. Smanjenje kod pasive na... Tako. Povećanje kod pasive na... Potražnje. I knjižbe. Šta nam još treba samo? Kaže da je plaćena faktura, broj... Jel piše? Da. Gde nam je ta faktura broj 2? Kod dobavljača. Evo je. To je ovde. Jel to faktura broj 2? E sad, koliko mi treba da platimo dobavljaču? E, to je pitanje. Da li 90.000? Nego? Šta imamo još po toj fakturi? Šta nam je umeđu vremenu dobavljač odobrio? Bonifikacija. A, bonifikacija, popust. Moramo da pazimo šta se dešavalo umeđu vremenu. Znači mi je, tako, 90.000 minus 1.000. Tako. Pa mi sad, zašto bi njemu platili 90.000, kad je on nama odobrio popust od 1.000 dinara? Mi sad njemu više imamo obaveze prema njemu u iznosu od 89.000 dinara. Pa knjižimo. Dobavljači dugu, je li tako? 4, 3, 5. Dobavljači. Kratkoročni 4.2.2. Kratkoročni kredit. Isplata po fakturi broj 2, je li tako? 89.000. 89.000. Dobro. Odmah to evidentiramo ovamo. Znači imamo dobavljače. Evo ga ovde, to je sedmi stav, je li tako? 89.000. I dobavljači u analitici, 89.000. Gledajte, da smo proknjižili sada ovde 90.000, šta bi imali? Kao da smo mu 1.000 dinara preplatili. Je li tako? A vidite da je sad to... Kao da smo ga častili, je li tako? Što bi ga častili ako on naš časti već pre toga. Tako? I imamo kratkoročni kredit. Sada, mi smo uzeli kratkoročni kredit od banke. Da li sad banci mi dugujemo manje ili više? Pa više. Tako. Znači, to bi bio sedmi stav. Sedmi stav, koliko beše para? 89.000. Šta to znači? Mi smo uzeli kredit od banke da bi
platili dobavljaču. I pre toga još imamo neki kredit, je li tako? Imamo neki kredit od 120.000 i sad imamo još jedan dodatni kredit od 80 i... Tako, tako. Sada banci moramo da vratimo više. Imamo još jedan stav, je li tako? Ajmo da vidimo kako glasi taj stav. Osmi. Valenički maksimum je 500 dinara, ostatak da vidimo možemo da tekuće. Znači imamo da je blagajnički maksimum maksimum 500 dinara. I da ostatak tog novca preko tog blagajničkog maksimuma moramo da uplatimo na tekući račun. E sad, za to nam treba uredna evidencija. Ok, znači, da vidimo koliko para imamo trenutno u blagajni. Koliko para imamo u blagajni? Gde nam je blagajna? 10.000. A blagajnički maksimum je 500. Koliko treba mi da uplatimo da ostane 500 dinara? Tako, 9.500. Znači, imamo blagajnu i imamo tekući račun. Ko blagajna je kakav konto? Aktivan. Tekući račun je aktivan. Ako se u blagajni smanjio novac, tako, znači provali smo više, dobro. Aktivan minus ide na potražuje. Aktivan plus ide na duguje. Znači 9.500. Da, prvo ide tekući, 8, znači 2, 4, 1, tekući račun, i 2, 4, 3, blagajna, ide isplata iz blagajne, je li tako? I ovde možemo uplata iznad blagajničkog maksimuma. 9.500 i 9.500. To je to. Poslednji stav bi bio šta? Zaključivanje poslovnih knjiga. Da, trebamo da zaključimo dnevnik i glavnu knjigu. Da ja sad to ne bi zaključivo. To je isto ono što smo radili sa prošlog časa. Taj video pogledajte ovde. Ok? Biće onaj u gornjem delu, vidjet ćete video. Znači, samo se vratite na onaj prethodni čas koji smo radili, to je to isto. Zaključit ćete prvo, krenut ćete od glavne knjige, saldo za izravnanje upisat ćete svuda i onda ćete posle kroz dnevnik. Pazite na prihod, da vam neće vam se složiti za prihod. Morat ćete i prihod da ubacite. Pa praktično, ako imate prihod, a nemate rashode, vi imate onda šta? Imate prihod, a nemate rashode. Vi ste u dobitku ili u gubitku? Tako je. I on će ići u pasivu. Jel' okej? Okay? Znači, dobitak tih 1000 dinara ide u pasivu. Neće vam se složiti za 1000 dinara, vi je prebacite u pasivu da se složi. Eto, toliko bi bilo to za ovaj čas. Ako vam se dopao video, prijavite se na kanal. Vidimo se.